Ja sam vas razumeo, znajući o vama dosta, vi ste radili u ministarstvu, imate dobru poziciju u vladi Srbije, to je jedno. U vašem Lazarevcu ste veoma aktivni, to je drugo. Ovde ste generalni direktor, to je treće. I ona četvrta vaša karakteristika, to je da ste počeli govorite mi za Pirot, odnosno da ste se osjećate kao Piroćanac. Već vidim vaš saradnju povećanu, često se viđate sa Vladanom Vasićem, tako da i taj deo, ta dimenzija kada ste vi u pitanju, za mene veoma značajna. Evo, kad se čovjek posveti nekom poslu, a pre svega i zahvaljujući tome što sam ovde izuzetno primljen, možda i što sam imao dobre rezultate, a ne bih imao dobre rezultate da nije bilo podrške Vladana Vasića, lokalne samouprave, pored one podrške koje sam imao u državi, i zajedno se dogovaramo, radimo na ovim projektima, zajedno možemo da, Vladan Vasić takođe ima izuzetne kontakte i naravno kada zajedno radimo možemo pre da dođemo do rezultata zajedno. Ne samo kada je Tigar u pitanju, znam da se uključujete u mnoge akcije i u drugim oblastima ovde, što je jako bitno. Naravno, ovde smatram za svoj grad, sve više, sve manje Lazarevčana, znam sve više ljudi iz Pirota, onako polako, tu gde ste najaktivniji, tu vam je praktično i mesto življenja, tako da, evo, meni je Pirot druga kuća i ne stidim se to da kažem. Lazarevčani moji će da mi oproste, tamo sam mnogo manje vremena, pre toga sam bio u Beogradu, tako da ovde gde možemo najviše da učinimo, ja mogu trenutno u Pirotu najviše da učinim. Da, i za Pirot. I za Pirot. Za krajno privatno pitanje, kako uspevate, kad viđate porodicu, kakvi su ti, kako to doživljavate, napao vas bio i COVID, štitili ste porodicu, i imam jednu neku informaciju da vas Ana Brnabić, odnosno vlada Srbije, ponovo zove gore. Neće se valjda. Pa evo, trenutno sam ovde, pričam o planovima koje imamo u okviru Tigra. Naravno, nikad se ne zna gde će život da vas odnese. Meni je porodica u Lazarevcu. Nije ni u Beogradu, nego u Lazarevcu. Žena, supruga takođe radi, tamo je vezana sa poslom. Viđamo se vikendom, veoma je teško, ali eto, posvećeni smo svom poslu i nadam se, eto, da ćemo istrajati i dalje. Imam troje dece, kao što znate nešto. Veoma mi teško bude kada ih čovjek vidi onako kako rastu, a vi niste deo njihovog odrastanja, ali ono, kad se čovjek uhvati nekog ovakvog, da kažem, posla od državne važnosti, i pre toga sam obavljao takve funkcije, nekako se svi naviknemo na takav tempo i jedva čekamo vikend da budemo zajedno, i to je to. Dobro, ovo ste izbegli kad je u pitanju povratak u Beograd, ali znam nešto drugo. Svuda ste pravili te, imali ste tu afirmaciju lično kao sposoban čovek, i onda su vas uvek slali na neki drugi posao gde ste takođe bili uspešni, pa evo sad ste u Pirotu gde ste takođe uspešni. Nemate kontinuitet, ali imate uspešne rezultate. Tako je, pa veoma sam ponosan što sam svuda ostavio neke uspešne rezultate. Ovde u Pirotu nismo zaokružili celu priču, tako da još toga ostaje da zaokružimo da bi rezultat nazvali uspešnim. Ovde imamo kontinuitet rada, neku uzlaznu putanju, ali ono što smo sad iz ovog intervjua mogli da zaključimo, da su još neki koraci uspeli da se zaokruži cela priča, i daleko smo od te privatizacije, mislim, javnog poziva za privatizaciju, tako da zajedno sa vladom, sa svima dogovaramo se oko budućnosti Tigra, zajedno i moje budućnosti, naravno. Da, Tigrovci i Piroćanci smatraju da do kraja godine nećete otići odavde. Nikad se ne zna. Da. Evo, upravo sam rekao, imamo još toga dosta da radimo. Ja iz dana u dan trudim se ovde, bukvalno je borba na dnevnom nivou da imamo što bolje rezultate. Trudimo se da od onoga što zaradimo možemo da isplatimo novac za zarade. To je, znači, jednako privatnom biznisu, samo što možda i malo teže od toga. Ponosno prolazite kroz pogon. Tako da razmišljam u sledećem danu, ne razmišljam stvarno o nekoj budućnosti. Razumeo sam vas.
kažem, ponosno prolazite, razgovarate s radnicima. Tako. I ja ću da završim onako kako sam i počeo, da evo ga ovo priznanje. Nismo se viđali da čestitam. Hvala vam lepo, gospodin Iliću, prvo na tome što ste dobar čovek. Hvala za dobru saradnju. Hvala vam što ste u Pirotu. Hvala vam što ste direktor. Malo me drži emocija, jer uvek kad razgovaram sa vama, uvek je to prijatno na jednom lepom nivou. Čovjeku, običnom čovjeku, je to jako bitno. Hvala vam. Hvala vam lepo.